Svake godine Svetski dan zdravlja pruža priliku da se ukaže na najprisutnije zdravstvene probleme, da se promovišu dostignuće u oblasti zdravlja i pokrenu akcije ka eliminisanju zdravstvenih nejednakosti širom sveta. Ove godine pod temom Moje zdravlje, moje pravo, Svetski dan zdravlja stavlja akcenat na fundamentalno pravo svakog pojedinca na dostojanstven život, naglašavajući pravo na zdravlje kao neotuđivi deo ljudskih prava. A da li smo mi kao nacija zdravi, dr. Joksimović kaže. U ovom, da kažem, svetu gde je stres dominantan, stres je uglavnom najveći faktor rizika za sva oboljenja, pa tako i za, da kažem, koronarne bolesti, ali osim toga i neke naše nezdrave navike, prvenstveno mislim na ishranu, na neki režim ponašanja, konzumiranje alkohola, tako da u principu treba biti umeren u svemu, ali prvenstveno, znači, akcenat treba sad u ovom trenutku staviti na neku, da kažem, umereniju ishranu i izbjegavanje stresa koliko je gotovo moguće. Uz, naravno, preventivne preglede kad god je to moguće, a posebno to treba da rade osobe koje čak i u porodičnoj amneziji imaju, da kažem, nekoga ko već ima utvrđenu koronarnu bolest vezano, znači, za hipertenziju, za, znači, neki infarkt miokarda, anginu pektoris i slično. Tema za ovu godinu Moje zdravlje, moje pravo ne samo da odražava potrebu za unapređenjem zdravstvene zaštite kao osnovnog ljudskog prava, već i podstiče pojedince i zajednice da preuzmu aktivnu ulogu u zaštiti i promociji svog zdravlja. A za oni koji već imaju dijagnozu, koji imaju dijagnostikovane bolesti, da redovno koriste terapiju, da se kontrolišu periodično i da, eto, vode račun o svim faktorima rizika. Znači, prvenstveno izbjegavanje stresa i konzumiranje ishrane umerene i onakve kakva je prilagođena određenoj vrsti oboljenja. U kontekstu ovogodišnje teme Moje zdravlje, moje pravo, posebno je važno istaći ulogu obrazovanja, informisanosti, osnaživanju pojedinaca da preuzmu kontrolu nad sopstvenim zdravljem. To znači pružanje pouzdanih informacija o zdravstvenim pitanjima, pravima pacijenata i dostupnim resursima, kao i podsticanje kulture otvorenog dijaloga o zdravstvenim izazovima i rešenjima.